Ne volim devojke koje studiraju. Karat ćete. Iz istinski, bez foliranja. Karat ćete 2 sata u cugu. Ma kakvi? Karat ćete celu noć. Dok ti ne dođe tetka iz Bosanske Krupe. Važi? Dobro. Znači, nema frke. Imaš cigaru? A sad ću da te karam. Skidaj se. Važi? Se nisi možda ukenjala? Ha? Pa ti treba da znaš da ja nisam nikakav siledžija. Ja poznajem žensku dušu. Ima samo da vičeš to. I da padeš u nesvest i da me moliš da se ne zaustavljam.